gledat ćete ove nedelje. Poznate ličnosti savetuju kako naći drugu polovinu. 29. novembar je jedna stanica MUP-a, SUP-a, kako god hoćeš. Ja je smatram najelitnijom, u smislu tamo radi najveći broj dobrih frajera. Saznajte kako se opuštaju. Meni je čak i moj astrolog, Dušan Veličković, rekao: ti moraš da plivaš. Za tebe je plivanje najzdravije nešto što možeš da uradiš. Gde putuju? Prolazimo mi kroz Minken. Idemo kroz Minken kad ono sine billboard sajam erotike, brate. Nemam mezec. Matori, pa znači to mi je najviše žao. Kamere su zabeležile sve. I samo da znaš da smo te snimili, šta pričaš. Stvarno? Da. I nemoj da budeš ljut na nas. Ajde, ćao. Sladak život. Od utorka do petka u 10 uveče.